poštovani posetioci Benchmarka, evo opet smo se okupili jednim lepim povodom. Opet je sve crveno i narandžasto, kao što možete da vidite. Božo, šta se to događalo i šta se događa ove nedelje na PC desktop tržištu? Pa krajem prošle nedelje i delom ove dešava se nešto veoma važno za sve nas ljubitelje PC desktop platformi, pošto je AMD posle godinu i nešto malo više promovisao sledeću, to je drugu generaciju AMD Ryzen procesora. Znači došao je konačno taj trenutak o kome se pričalo dugo. Tako je, definitivno poboljšana verzija koja će još bolje da se nosi sa Intel konkurencijom. Dobro, reci ti meni, u stvari ja znam, ali reci posetiocima gde si ti bio prošle nedelje, ti si upravo došao iz Minhena, ali tako? Tako je. Šta se tamo dešavalo? AMD priredio jednu manifestaciju gde je za nas novinare najvećim delom iz Evrope i delom Bliskog istoka napravio prezentaciju, predstavio mogućnosti, specifikacije i na delu pokazao kako taj Ryzen druge generacije zaista radi. Bilo lepo, bilo zanimljivo. Da, super je bilo, organizacija je bila fantastična. Impresionira je taj deo samopouzdanja kod ljudi iz AMD-a jer definitivno znaju da imaju dobar procesor, ali i dalje su ono čvrsto na zemlji jer ipak nije lako organizovati i doneti maltene 15 računara i da to se perfektno radi. Dobro, oni su velika kompanija, može im se, mislim, šta je za njih 15 računara. A kad pominješ računare, radili ste nešto na njima? Tako je, bio je prvo onaj oficijalni deo prezentacije, PowerPoint i ostalo, a onda je bila overclocking olimpijada. Podelili smo se u timove. Koji si bio? Pa mogu ti reći, ja kolega Kreša iz Hrvatske. PC expert. Tako je, i kolega iz Arab Hardvera. Osvojili smo treće mesto, ali ipak prvo mesto je bilo rezervisano za ljude iz AMD overclocking ekipe, tako da smo bili praktično drugi. Pa ste dobili neke nagrade, neke medalje, nešto? Pa ne, ovo je više onako, što kažu, lično bilo. Kobasice, pivo, to sve je bilo? Da, to je već standardni deo folklora u Nemačkoj Minhenu. Ali je zanimljivo još da spomenem da Minhen nije slučajno izabran, jer je Nemačka tradicionalno jako tržište za AMD. Oni vole dobre, oni imaju ono pragmatičan stav i prilično su popularni. Ali ja mislim da je glavna kancelarija AMD-a za Evropu baš u Minhenu, kao i za Intel u ostalom. Pa verovatno je još jedan dodatni razlog zbog čega je. Dobro, ajde da ne dužimo. Šta je to novo kod nove generacije Ryzen procesora? Pa znači, ono što je najbitnije da kažemo jeste da je ovo definitivno druga generacija, zvanično druga generacija, pošto je to nekoj priči uvijek bilo nedoumica da li je to Ryzen Plus ili je Ryzen druga generacija. Znači, definitivno radi se o Ryzen drugoj generaciji koji koristi Zen Plus procesorska jezgra, znači poboljšana su u smislu generalnih performansi u aplikacijama i programima kao što su video editing, rendering 3D objekata, scena, zatim čak su poboljšene performanse za gaming. Smanjenjem latencije keša, čitave hijerarhije keša su dobili na performansama tamo gde su do sada kaskali malo za Intelom, ali sada je sve to dovedeno u najbolji red. Znamo svi da svaka nova generacija procesora donosi napredniji proizvodni proces. Tako je. Kažeš ti nama koje su konkretne prednosti ovog proizvodnog procesa, sad je u 12 nanometara. Tako je. Šta nam to donosi kada je Ryzen 2 u pitanju? Inače, kuriozitet je da je ovo prvi 12 nanometarski procesor za desktop platformu, jer Intel je još uvek na 14 nanometara, to je 14 nanometara plus plus, ali uvek znamo da je ona priča da je Intelova tehnologija za korak, za generaciju ispred, što se i najbolje vidi po frekvenciji. Međutim, AMD je sad konačno uspeo da prebaci taj limit od 4 GHz, tako da jezgra vrlo uspešno rade na 4,3 GHz. Znači, u pitanju je 12 nanometarska LP tehnologija, Global Foundries postupak. LP je skraćenica od Leading Performance. Znači, omogućili su postizanje većeg radnog takta. Procesor na istom taktu troši manje električne energije, odnosno 50 milivolti manjem naponu radi. Tako da je to ono što kažu glavni benefit od nove tehnologije.
Dobili smo umeđu vremenu i neke i nove procesore za testiranje. Tako je. Mi uvek imamo problem, ja gledam, kad se vraćamo s tih eventova, novinari strani nose kući neke komplete za testiranje, mi to ne možemo donesemo, ali evo, dostavljeno nam iz lokalne kancelarije. Koji su procesori u pitanju? Dva komada u ovoj kutiji, ili tako? Tako je. Znači, trenutno su aktualna dva procesora udarna u ponudi i vidjet ćete po oznakama da oni hronološki odgovaraju i metodološki odgovaraju Intel konkurenciji. Znači, u pitanju su Ryzen 7 2700X, koji je očigledno direktna konkurencija Coffee Lake-u, odnosno Core i7 8700K modelu, i drugi je Ryzen 5 2600X, koji je direktna konkurencija Core i5 8600K modelima. Čekaj, prošle godine je predstavljeno više modela, barem u startu R7. Tako je. Bilo je 1800X, 1700X i 1700. Tako je. Postoje ovdje ove verzije takozvane štedljive. Znači, ovaj Core, Ryzen 5 2600X, on ima TDP od 95 W. Ovaj jači model, Ryzen 7 2700X, TDP mu je definisan na 105 W, dok postoje obične varijante, znači bez ove oznake X, znači Ryzen 5 2600 i Ryzen 7 2700, koji rade na manjoj frekvenciji i imaju TDP deklarisan na 65 W, ali oni će uslediti nakon nekog perioda, ajde da kažem, vrlo bliskog. Uglavnom, ovi udarni modeli su sada namerno odabrani za ovo prvo predstavljanje. Dizajn kutije, koliko vidim, isti. Tako je. Pogledajte, sve identično. Ajmo da vidimo šta su još gdje je još napredak. Šta se dešava sa komunikacijom sa memorijom i koliko je ona bitna za performanse novog Ryzen sistema? Pa, mi to volimo da ističemo, posebno i ja, naravno, ovdje ispred benchmarka, koliko je bitna RAM memorija za brz rad Ryzen procesora, odnosno njegova mikroarhitektura je tako napravljena da on izuzetno dobro skalira sa povećanjem radne frekvencije RAM memorije. U onom momentu kada je izašla prva generacija Ryzen procesora, jednostavno tržište, ili kako mi to volimo da kažemo, ekosistem tih pratećih proizvoda nije bio spreman da odmah izađu u susret i odnosno podržite napredne karakteristike. Međutim, već sa drugom generacijom imamo mnogo veći izbor tih memorija koje su optimizovane za rad procesora sa velikim brojem jezgara. Slično i sa Coffee Lake Intel procesor. Da li misliš da je to da možda proizvođači memorija nisu dovoljno verovali u Ryzen prve generacije? Pa nisu se na vreme pripremili. Pošto god bilo da bilo, uglavnom sad je situacija bolja i mi smo u ovom paketu dobili baš specijalizovane modele i ovdje može da se vidi da ima taj badge Ryzen Optimized Memory. I recimo sada mnogo lakše se postižu te veće radne frekvencije i time se performanse mnogo bolje skaliraju. Ono što je vrlo bitno reći da je u odnosu na prethodnu generaciju Ryzen procesora, to je prvu generaciju, poboljšane su karakteristike integrisanog memorijskog kontrolera. On je sad dobio zvaničnu podršku za JEDEC standard na 2993 MHz. A to znači i lakši overclocking memorije, tako da pre smo bili ograničeni nekih 3300 MHz u najboljem slučaju, sada ta memorija ide do 3600 MHz, što je vrlo bitno za game. A kad si kod gaminga, performansi, kakvi su dobici, ti si već testirao u međuvremenu novu platformu, kakve su dobici u performansama kad su u pitanju aplikacije igre? Kad su u pitanju aplikacije, tu je Ryzen uvijek bio, ajde kažem, za korak ispred Intela. Ovoga puta je to još istaknutije, tako da u nekim zahtjevnim aplikacijama kao što su 4D Cinema Studio, zatim Premiere, 3D Max i slične aplikacije, Blender pogotovo, znači ostvaraju u proseku za 20% bolje performanse. To je sjajno. Što je odlično. Znači, za nekoga ko se ne igra samo, već koristi ozbiljnije aplikacije, neko ko živi od poslovnog računara, je apsolutno izbor broj 1, definitivno AMD Ryzen 7. Gaming, znamo da je Intel opet u gamingu bio
i dalje ovaj, na prvom mjestu. Tako je, on ima tu malu prednost u pojedinim, pogotovo DirectX 9 i 11 naslovima. Međutim, kako su stigle ove memorije, evo baš testiramo par dana, znači ta se razlika bukvalno istopila čak kod korištenja ovih najbržih modula na 3600, ajmo da ima čak i blagu prednost. Vrlo interesantno. A što se dešava sa overclockingom? Novi proizvodni proces, koliko se to odrazilo? Imali smo vest pre nekih prekiče, čini mi se, neki odmah rekordi postavljeni, ovi koji su dobili ovaj, testeri, odmah su neke rekorde poobarali. Pa definitivno lakše postižete veće frekvencije. Znači, on već ima fabrički ugrađene automatske overclocking mehanizme u smislu precision boost druge generacije, extended frequency range druge generacije. Znači, on sad bez problema u tom standardnom režimu rada prebacuje 4 GHz, radi na 4.1, 4.2, čak do 4.3 GHz. Ima dva moda, jedan je mod kada su aktivno tri i više instrukcijska niza i ima taj Precision Boost 2 kada je aktivan jedan ili dva treda i tad postiže te najveće frekvencije. Kad je u pitanju klasičan naš manuelni overclocking, kada hoćemo sva jezgra da poguramo na što veću frekvenciju, ono što smo mi uspeli na tom overclocking eventu jeste 4,3 GHz savršeno stabilno i ono što je također bitno pomenuti jeste da i dalje njegov onaj bakarni poklopac, takozvani IHS, je zalemljen za jezgro procesora, što mu omogućuje da mnogo lakše slobodi toplotu. Kulere nisu menjali. Kulere su također promijenili, znači tako je, ovi procesori dolaze u standardnom box pakovanju sa kulerima, znači slabiji Ryzen 5 2600X stiže sa Wright Stealth coolerom, dok je novitet na najjačom modelu, dakle on sad stiže sa Wright Prism modelom koji ima RGB funkciju, dakle dobije svetlo, postaje atraktivniji, ima USB vezu. Nigde bez RGB-a, znači tako, to je nevjerojatno. Evo i mi smo upalili ovaj zajem da ove naše narandžaste sijalice, da ne budu ovaj, da ne budu zelene ili plave koje su. Tako je, tako je. Stigao je novi chipset, a šta se dešava sa X370 i B350 chipsetovima? I imali nešto od običane backward kompatibilnosti, to je vrlo bitan podatak, ako je neko kupio ploču odmah prošle godine, šta se s njima dešava i šta se dešava s novim chipsetom ukoliko pređe na njega, daj nam tu malo neke smernice. Pa znači, čitava ta priča AMD, odnosno AMD platforme su poznate po toj kompatibilnosti sa starijim generacijama matičnih ploča, tako i u ovom slučaju, znači novi procesori će raditi sa X370 matičnim pločama i one će stizati sa jednom posebnom nalepnicom od sada gdje će se naglasiti da su te ploče kompatibilne sa Ryzen 2000 serijom, to je drugom generacijom procesora. Pored toga, naravno, kako stižu novi procesori, promovisana je nova generacija matičnih ploča, za sada je to X470 chipset. I koje su konkretne prednosti? U tom paketu dobili jednu referentnu Astrog ploču. Odavno nismo vidjeli Astrog ploču, i to taj čio. Tako je, ali naši drugari iz Asusa nisu čekali. Dobro, mnogo gubili vreme. Tako da su i oni opremili zaista dobrim asortimanom, to su Strix modeli, ROG modeli koji su stvarno bezmarni. A imaš još jednu, izvadi tu treću. Imam još jednu. Da pokaže Asus da ima ovaj svega. Naravno, to je ovaj, da kažem, predstavnik iz niže cenovnog segmenta. U principu, osnovne karakteristike, nema tu većih promjena. Znači, kada je u pitanju broj podržanih PCI Express linija za komunikaciju sa uređajima, procesor ima na raspolaganju 20 tih ultrabrzih treće generacije. 16 se koristi za grafiku, 4 su ostavljene za brze M2 slotove i rad sa SSD diskovima. Dok chipset raspolaže sa 8 PCI Express komunikacijnih putanja druge generacije. Glavna razlika je u tome što je jedinica za napajanje bolje prilagođena
procesorima nove generacije zbog 12 nanometarske tehnologije izrade tranzistora i ono što je najvažnije jeste da X470 podržava novu tehnologiju, takozvanu Stormy tehnologiju. Evo, tome nam reci nešto. Ubrzanog rada, ajde da kažemo, sistema diskova. Naime, princip je sličan da se veliki klasični mehanički hard disk koristi za čuvanje podataka. Dakle, imate jedan SSD disk koji obično služi za instalaciju i pokretanje operativnog sistema, koji je nekoliko puta brži, i da se oni objedine u jedan virtualni ultrabrzi disk gde će Stormy, poput jednog naprednog algoritma, da gleda koji se podaci najviše koriste i on će ih polako prebacivati na brži SSD disk. To je nešto što je do sada bilo. Stormy ide korak dalje, koristi čak i sistemsku RAM memoriju, odvaja 2 GB RAM memorije i to objedinjuje u taj virtualni disk. Znači, obećavaju se čak i do 16 puta nekada bolje performanse u zavisnosti od scenarija rada, što ćemo svakako proveriti u jednom od testova. I još jedna stvar je zanimljiva, znači, podržani su svi diskovi, znači, da li u pitanju klasični SATA SSD, M2 NVMe disk ili čak i 3DX Point tehnologije Intelova, tako bar pišu specifikacijama, što je vrlo zanimljivo. Lepo, lepo. I dolazimo do onog nekog i najbitnijeg pitanja. Definitivno ovo sve što si ispričao i te prve utiske testiranja govore da i ono što smo videli prošle godine, da je AMD makar barabar sa Intelom. Da li je bolji, neka ostavit ćemo svakome da zaključi. To je subjektivan. Jeste. Ali, kaži ti meni sad, šta se dešava sa onima koji su prošle godine kupili Ryzen platformu? Da li imaju razloga da prelaze na novu? I šta će dobiti ako pređu? I daj neke podatke o cenama, šta se očekuje oko cena novih procesora? Pa dakle, što se tiče onih koji su već kupili prvu generaciju, oni već imaju odličan zaista proizvod. Znači, ono što ja vidim kao prostor gdje bi mogli dodatno da ubrzaju svoj računar jeste nabavka brže memorije. Znači, definitivno će pomoći i tim procesorima da još bolje rade, da još, kažemo, izbruse te performanse do nekih 3300-3400. Dobro, ali ono što si malo pre rekao, 20% napredak u performansama, koliko misliš da je to zahvaljujući brže memorijama? Pa, dosta. A dosta. Znači, zaista dosta imam. Jednostavno, procesori rade brže, dobijaju podatke, razmijenjaju podatke, jer čitava ta Infinity Fabric magistrala jeste zamišljena, ona je direktno povezana sa memorijskim kontrolerom u samom sistemskom kontroleru procesora. Tako da, što je veći radni takt memorije, utoliko i memorijski kontroler brže radi, brže distribuira podatke, znači brže putuju do samih procesorskih jezgara i čitav procesor mnogo agilnije i brže radi. Kažem, to je najveći napredak u performansama. Isto tako će i stariji sistemi dobiti i jedan dodatni pogon i u gamingu, što mi se isto tako pokazalo jer sam morao s novom memorijom da odradim i čitavu bateriju testova na Ryzen, tako je, da bi dobili uporedive rezultate. Znači napredovalo. Tako je. Ne toliko, ali jednostavno, ovo jeste novi proizvod kome je jednostavno komplikovano da pređe ili u ovom trenutku nema kombinaciju da pređe na noviju platformu, bit će zadovoljno i tekako sa prvom generacijom. Što se tiče cena, cene su postavljene tako da direktno konkurišu Intel procesorima, tako da je skuplji Ryzen 7 2700X pozicionira negde sa cenom oko 320 do 350 eura, znači sa ovim coolerom, naravno, dok je ovaj slabiji u rangu Core i5-8600K modela, znači do nekih 250 eura bi trebalo to da košta tako. Dobro, ovo sve što uradio AMD u zadnjih 13-14 meseci je fascinantno. Šta očekuješ, kada će Threadripper da pređe novi proizvodni proces? Pa Threadripper bi trebao pred kraj leta da dobije isto tu optimizaciju, tu finu optimizaciju, što kažemo, evoluciju performansi, tako i da će to biti zanimljivo vidjeti kako AMD još jednom u toj klasi najmoćnijih procesora dobije još jednu dodatnu marginu performansi. Dobro, ako je datum izlaska Threadrippera taj neko leto,
Onda opet krajem godine treba očekivati apuje na Zen 2 generaciji, na Zen 2 platformi, ili misliš da bi se to moglo ranije desiti? Pa, apu je već dobio tu finu optimizaciju cache memorije, zatim podršku i na prednji memorijski kontroler na većoj radnoj frekvenciji, tako da apu bi pre trebao da dobije neko još jače, možda GPU, jezgro ili nešto, neki napredniji sistem rada sa memorijom. To je ono gde bih ja voleo da vidim napredak te vrste čipova. Dobro, ovo je bilo naše video izlaganje. U njemu ćete pronaći i par nekih rezultata, ali za detaljnije informacije i svim rezultatima koje smo postigli tokom testiranja, koje je Boža postigao tokom testiranja, pročitajte u detaljnom testu na Benchmarku. I eto, kakav bi tvoj neki rezime svega ovoga bio? Pa ja sam vrlo iznenađen, ono što kažu, baš mi je drago, i ono što ističu i ljudi iz AMD-a jeste da postoji konačno ponovo zdrava konkurencija, i to njima godi, i očigledno je postaknut taj rivalitet ponovo uspostavljen, od koga ćemo definitivno mi krajnji korisnici imati najviše koristi. I što će nam doneti uvijek bolje cene, definitivno. To svi volimo. Definitivno. Hvala vam što ste ispratili još jedan video na Benchmarku. Nadam se da vam je ovo bilo dosta informativno. I nadamo se da ćete uskoro imati prilike da probate nove Ryzen procesore i sami se uverite u sve ono što je Boža ovom prilikom rekao. Pratite nas i dalje, nadam se da vam je zanimljivo ono što pripremamo za vas.